U Srbiji do sada dozvolu su dobili i Pfizerova, kineska i ruska vakcina. Građani su u nedoumici koja od njih je najbolja i da li više da veruju zapadu ili istoku. Sve vakcine su dobre. Sve vakcine koje su u opticaju su dobre. Imaju, vidite, samo je glavna poenta vakcine je da na veštački način unesemo antigen. Sad, da li je on u obliku ribonukleinske kiseline, da li u obliku drugog virusa koji ima taj antigen ili je pak taj umrtljeni virus, nije bitno. Bitno je da te vakcine stimulišu imunni sistem da proizvode određene antitela. A ako uzmemo sve tri vakcine koje su trenutno u opticaju u našoj zemlji, da je njihova efikasnost preko 90%, onda vam je jasno da su sve tri dobre. Direktor Zavoda za javno zdravlje Šefadel Spahić je rekao da su vakcine trenutno jedini lek, a da im on veruje pokazao je i na svom primjeru. Ono što bi svima rekao, to sam na svojoj koži isprobao, ja sam primio vakcinu, verujem u vakcine, preporučio bi svima koji veruju da to urade i da se zaštite, jer ja ne vidim drugi način da se zaštitimo od ovog virusa samo vakcinu. Mi nemamo adekvatnog leka, mi samo imamo protivepidemijske mere. Ako mislimo da živimo godinama noseći maske, ako mislimo da se udaljavamo jedni od drugih, ako mislimo da non stop koristimo dezinfekciona sredstva, ako ne mislimo da se vratimo u nekom normalnom životu, onda alternativa je da čekamo kad ćemo oboljeti od ove bolesti, kakav će biti ishod, i to je ono što je nepoznanica, ali vidite da on traži smrtne ishode, a druga alternativa je da koristimo nešto što kaže nauka. Nauka kaže da je trenutno jedno sredstvo koje može da zaštiti, to je vakcina. Ja se toga pridržavam, vidite da je efikasno, da ceo svet ide, i drugo bi bilo lek, ali teško je doći trenutno do leka. Pfizerova vakcina već u Novom Pazaru, a sutra stiže i kineska. A mi smo pitali građane Novog Pazara za koju će se oni odlučiti i da li će uopšte primiti neko od njih. Da li će primiti vakcinu protiv koronavirusa i ako hoćete, da li je to ruska, kineska ili Pfizerova? Ne bih znao da vam kažem koju mi goj dadnu, zato što nisam stručnjak. Baš smo prije razgovarali s ovim kolegama ovde, ja ne znam, ali ja samo bih nešto rekao. Ona koji je primio 1 milion vakcina kineskija, kao medicinski stručnjak i osoba, on treba da garantuje i javno da izjavi da stvarno je vakcina za primanje i da se niko ne plaši. A da li ćete vi primiti neku od ovih vakcina koje su već stigle u Novi Pazar? Neću, sigurno momentalno, a kasnije vidjet ću. Iz kog razloga nećete? Pa za to što se vodi jaka priča kroz narod u našem gradu. Jes dobra, nije dobra. E, zbog toga malo da vidimo kako će stanje kasnije biti. Sa pacijentima koji su je primili. Nijednu neću primiti. Iz kog razloga nećete? Ne verujem u ovo zdravstvo. Izgubili smo poverenje u zdravstvo 100%. Pogotovo mi je ovdje u Pazar 100% smo u zdravstvo izgubili poverenje. Čast svaka svim drugim gradovima, a mi ovdje smo, ja lično sam izgubio poverenje u zdravstvu, iz tih razloga. Ja što se tiče mene neću da primim vakcinu nikad. Iz kog razloga kažete da nećete? Ja računam da to nije ništa, da lažu sve ovo, da nije dobro, da nije zdravo, ja to neću da primim. Prije 10 dana rekli su da će me da pozove, ostavio sam im telefon i kućni i mobilni, nisu me pozvali, očekujem ovih dana, sad su na red druge nekakve ekipe. Na koju se vi odlučite? Da li je to ruska, kineska ili Pfizerova vakcina? Ja na kinesku. Zbog čega? Pa zato što je primio ova turski Erdogan, predsjednik Turska, ja sam musliman. Ne znam ti ja o toj politici, ni o firmama, ništa. Pa da li ćete uopšte primiti vakcinu protiv koronavirusa? Ne znam, uopšte ja ne znam. A vi, gospodine, da li ćete primiti neku od vakcina? Ako mu rade. A voljom neće. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da se uskoro očekuju dozvole za još 2 vakcine, američka vakcina Moderna i britanska.